šta možete da kažete kako je trenutno stanje u Zavodu za javno zdravlje, pošto ste veoma opterećeni poslom, a sticajem okolnosti imate jednog obolelog. Šta ste preduzeli? Pa počev od 11. marta, od 6 ujutru do 22 časa uveče smo mi dostupni, konkretno moj broj, broj kolege za sve pozive svih građana, svih koji su došli iz inostranstva, za zdravstvene radnike, uopšte znači iz populacije. Veliki broj poziva koji je stizao u tom periodu prosto je blokirao nas da primimo i one pozive koji su bili mnogo važni, da kažem, službeni sa predstavnicima zdravstvenog sistema i ovih ustanova na nivou grada, ali nekako smo uspeli da registrujemo sve ono što je značajno i da na vreme i blagovremeno, odnosno preduzmemo mere i u okviru štaba za vanredne situacije i saradnja sa gradonačelnicima, domovima zdravlja, Dimitrovgrad, Babušnica, Palanka, predsednicima opština na nivou okruga, da preduzimamo sve mere i predlažemo mere. U toj situaciji je to pritvor kao kada je počeo da se puni 19. 20. Mi smo opet preduzeli sve mere i naložili izolaciju ljudi koji su bili u kontaktu sa obolelima i tom prilikom smo znači uzorkovali i briseve naših zapošljenih koji su pokazivali znake respiratorne infekcije. S obzirom da smo očekivali da je moguće i u tom već periodu, to su već 23. datum, 24. da već ima u populaciji, a imamo znake manifestne respiratorne infekcije. Kada je potvrđen virus kod naše dve zapošljene radnice, mi smo preduzeli u stvari mere i pre toga. One su vraćene kući kada su se razbolele, u izolaciji su, ali sada i svi bliski kontakti koji su bili u istoj kancelariji i u tom bliskom kontaktu na radnom mestu, svi su u kućnoj izolaciji. Mere kućne izolacije za ove koji su u najbližem kontaktu bili s njom. Normalno, mere dezinfekcije se sprovode daleko ispred toga, da ne kažem same ustanove, dezinfekcije podova, kvaka, vrata, brava, znači sve s čim dođemo u kontakt na radnom mestu, zatim mere zaštite, nošenje zaštitnih maski od samog početka, za nas koji smo u ustanovi da se međusobno sada ne bi prenela infekcija, i preporuka u samim kućne izolacije za članove porodice naših zapošljenih. Doktorka Zec, ko donosi rešenje o kućnoj izolaciji i uopšte kako se sprovodi ceo postupak? Pa u vezi lica koja su doputovala iz inostranstva i javljaju se kad su prešla granični prelaz, sa rešenjem graničnog sanitarnog inspektora epidemiologije da su doputovali iz neke zemlje, sprovodi se zdravstveni nadzor, do sada je bio 14 dana, pa je produžen na 28 dana. Takvih lica je bilo skoro 400. Oni su se javljali Zavodu za javno zdravlje i mi smo ih upisivali i slali sanitarnoj inspekciji republičkoj da bi mogli da napišu rešenja. S obzirom da se na samim graničnim prelazima nije davalo to rešenje, opet zbog malog broja ljudi koji nisu mogli to da odrade, davali su se zdravstvena upozorenja. Rešenja sanitarnih inspektora su pisana, to piše Republička sanitarna inspekcija i po kuriru, poštom ili već kako su uručivana. Međutim, pre toga su usmeno svi obavešteni, tu se uključila i policija koja je imala spiskove tih ljudi koji su prešli, to je bio veliki broj ljudi i još uvek se javljaju. Svi oni koji su prešli granicu posle 14. Trajanje te izolacije biće narednih 28 dana. To je evidencija što se tiče tih ulazaka iz inostranstva. Što se tiče obolelih u populaciji i potvrđenih i njihovih kontakata,
mi dobijamo podatke o utvrđenim bliskim kontaktima od izabranih lekara i u vidu tabele dobijamo spisak bliskih kontakata. Mi te spiskove proveravamo, telefoniramo i onda dostavljamo sanitarnom inspektoru u pisanoj formi radi izdavanja rešenja o stavljanju pod zdravstveni nadzor i kućnu izolaciju. Odlukom vlade Srbije od 28. koju je potpisala Ana Brnabić 28. marta 2020. lica koja su obolela od zarazne bolesti ili za koje se testiranjem utvrdi prisustvo virusa, izoluju se i leče u objektima koji su posebno određeni i pripremljeni za izolaciju i lečenje obolelih, odnosno zaraženih virusom. Dužna su da prihvate izolaciju za to određenim objektima i da se pridržavaju mera i uputstava koje naredi nadležni doktor medicine, odnosno epidemiolog. Lice koje se ne pridržava naloga po prijavi zdravstvene ustanove prinudno se izoluje u prisustvu predstavnika organa uprave nadležnog za unutrašnje poslove. Mi inače imamo jako dobru saradnju sa policijskom upravom Pirot i stalno razmenjujemo podatke. Ovom odlukom se svim licima kojima do dana stupanja na snagu ove odluke nije istekla mera stavljanja pod zdravstveni nadzor na akutno respiratorno oboljenje izazvano novim koronavirusom u trajanju od 14 dana, misli se na izolaciju u kućnim uslovima, a koja im je određena pismenim ili usmenim rešenjem sanitarnog inspektora, u skladu sa ovom odlukom, trajanje te mere produžava se za još 14 dana, računajući od dana isteka prethodno određene mere. To nam je jako stvaralo probleme u ovom prethodnom periodu. Za kontakt koji je ostvaren sa obolelim, na primjer 12. 14 dana je do 26. ističe. Odluka je doneta 28. Automatski, znači oni koji su dobili kućnu izolaciju 15. njima će se produžiti za još 14 dana. Ukupno 28. Zvanično, znači, mi postupamo inspekcija po ovoj odluci od juče od 28.